Stiže se nešto desiti između Marka i Jelene? Pa ne bih da ulazim u to, zato što apsolutno nisam fokusirana na takve stvari. Ne bih voljela da dok smo ovdje... Imaš neku percepciju događaja? Pa ne, dok smo ovdje ne bih voljela da se to desi iz prostog razloga što znam da bi Luna uginula. A ja to opet moram da gledam, ali dobro, ono, izdržala bih jer to je kako je, tako je, ali da će da se druže napolju, družit će se, sad šta će da se desi, ne, to nemam. Ali sam sigurna da će neki kontakt ostvariti. Pošto su stvarno nekako, ne znam, po meni ovako i naizgled i Eca je Meraklija Marko je, eto, onako bojem za sebe, voli to da se osami, da pijucka, puši. Nekako su mi ono kompaktni. Prijega tebi, Jelena, a? Smeška se, Jelena, prijati, Jelena, prijali ti. Ne, kažem, upravo je da sam Meraklija, žena bojem, volim da pijucka, pušim, uživam. A to, hvala, nek si nam objasnila, hvala ti. Kako si, divin. Dobro? Hvala. Hvala. Hvala, nastavljamo dalje. Anabela, pitanje za tebe iz Informera. Ermina Pašović te je nazvala folirantom. Kao jedan od primjera navela je to da si pričala kako si, dok si gledala prvu sezonu Zadruge, lomila televizor. A onda snimila pesmu Zabranjeno da te volim, oslobi i Luni da bi zaradila novac. Kako to komentarišeš? Pa, mislim, ako me Emina Pašić okarakterisala kao foliranta, onda mora da je to tako. Crni humor. Ja sam pesmu Zabranjeno da te volim snimila. Eto, Luna, ako želi, može da potvrdi da je aranžman bio gotov pre njenog ulaska u Zadrugu. Tekst je napisan u septembru mesecu. Pesma je puštena krajem septembra. Jeste Marinu Tucaković vjerovatno inspirisala ta ljubav, to nema veze sa životom, a televizor ja sam razbila, ali ne u septembru, nego negde recimo, ako ćemo iskreno, tamo negde pred kraj Zadruge, kad je Luna doživljavala strašne napade i nervne slomove, kada je on već počeo da je ostavlja i da ga gubi, jesam, razbila sam televizor jer nisam mogla da zagrlim svoje dete dok je ovdje bila sama protiv svih. To me jako zabolelo. Ali dobro, mislim, ima svako pravo na mišljenje, da ima i mišljenje i zajednicu, tako da, eto, toliko o tome. Hvala. Također, Informer za Anabelu. Kako je došlo do toga da si bliska sa Lepim Mićom, onaj koji je bio u svađi sa Lunom, a ona sa Erminom? Koja te ogovara na svakom čošku? Pa, ja sam rekla i sinoć na nominacijama da sam ja stvarno imala... Mislim, pričam iskreno, ja znam da Miće voli iskrene ljude. Ja sam neko koje, kad vidim Miću prema Luni, kad krene, ona je sedala negde ovde, ono onde, ja sam, kunem vam se, evo, reći ću vam iskreno, znala tablete uz alkohol da pijem. Najiskrenije vam govorim, nije me sramota. Da, prosto da ubijem u sebi taj osjećaj, izvinite što sam evo patetična i folirant i manipulator, emotivni, kako god me zvali. Ja sam osjećala toliku bol, ali ono što je on govorio na kraju ispostavilo se da je sve tako. Ja sam samo videla čovjeka koji napada moje dete. Nisam gledala širu sliku, nisam slušala ono što on hoće da kaže, da ona ne bi na kraju ispala najomraženija kao što je ispala. I ja pored nje kao majka takve osobe. Čak sam išla i na terapije. Jedna od terapija je izgledala da ja Miću zamislim i da izbacim taj strah i tu. Nisam ga mrzela, prosto ne mogu da kažem da sam ga mrzela. Više sam ga se plašila. Više sam da se plašila. Evo sad ću čak i reći za onu igru kad smo imali da se gledamo. Ti i ja. Ja sam se setila te terapije. I setila sam se tvog lika na toj terapiji. Kako stoji ispred mene i ja mu govorim. Razumem te sve, opraštam ti sve. Zato što je to bio jedini moment kad sam ga... To je bilo treći dan po mom ulazku ovde.
kada sam Miću gledala skroz drugim očima. Skroz drugim očima. I mogla sam do sutra da stojim i gledam u njega da se ne nasmijem. I neko je odavde prokomentarisao kolika je tuga u Anabeli kad može ovoliko dugo da se ne nasmije. Sad ne znam ko je to rekao. Ivana Krunić, da. U tom momentu sam u Mići videla samo jednog čoveka koji na svoj možda grub način pokušava svima ovde, ja mogu da potpišem svima, kada izgleda kao napad, on iz tebe terate na jedan grub način i da izvuče, danas sam rekla mlađi jednu pravu reč, da te natera da se dozoveš sebi. Da se dozoveš sebi da kažeš čekaj, stani, poslušaj reči ove iz druge percepcije. Možda tvoja percepcija pogrešna. Pa, hajde malo se zamisli da li ovaj čovjek priča iz nekog tvog dobra. On juče navodi Edu na neke stvari da bi Edo sebe oprao, da bi Dragana sebe oprala, Janjuša da bi sebe oprao. Svi vide kao napad, a ja to više tako ne vidim. Zato što sam prošla sam kroz tu terapiju i shvatila način njegovog napada na ljude, napada, on u stvari jednostavno hoće iz tebe da izvuče, da ti pomogne da se ti izvučeš iz situacije u kojoj si upao u tu crnu rupu, a on vidi, on je po meni takav psiholog. I možete da pričate šta hoćete i da ga mrzite i mislim na zadrugare, ali ja s punim pravom o tom čoveku mogu da kažem da sve što radi, radi 99% ispravno. Ajde, ostavljam 1% da bude ono, da nije u pravu. On je ovdje za dobro svog deteta, njegovo dete i ono što njegovo dete postiže govori o tome kakav je on otac. Ni jednu ružnu riječ dobro. Nećete nikad čuti o njegovoj familiji. Mislim, reklamiram ga i reklamirat ću ga dok sam živa, da. Dobro. I ti lepi mu nosiš Mića, Freud. Pa ti to ne smeta. I da, a što se tiče Lune Jermine, pa okej, okay, ono, kažem, svako bira sebi sličnog i tako, mislim, u redu je. Hvala ti, Anabela. Miću, imaš ti nešto? Gospodine Freud, fino se pospremio i ti večeras. Imaš pa, nas da ti kažem, u kupatilu, jel? Ne, malo relaksira vrijeme i tako, ali ja mislim da je bitno što čovjek ovdje... Pa, ja smatram da je jako bitno što čovjek ovdje kaže, a ne kako buče zaista. Ovdje su mnogi oblače divna, govne, razna govna. Dobro. Ja znam da se o meni pričaju stvari koje su jako ružne i da sam ja taj koji sam na leđima iznio mnogo stvari od kleveti moje porodice, deta mog, pa nadalje raznorazni stvari koje su. Međutim, takav sam kakav sam, mijenjati se ne mogu, svjesno ulazim u sve moguće svađe i u te rizike. Na kraju se ipak ispostavljeno da sam ja u nekim stvarima i upravo. Međutim, kad ostane čovjek krivi leđa, ali opet šta se kaže, evo, kad se prikažu one klipovi, iz nekih prošlih vremena, sjećanje, onda se vidi kakav sam bio nekad, a šta su od mene učinile neke reality programa, to je tako, to je cijena ovoga posla, tako, ovoga učestvovanja u ovoj priči, moraš trpiti, evo, jaz između generacije ovdje ogroman, imam ovdje, evo, naprimjer, ja sam bio upozno ovdje kad imala 17 godina, preko puta mene sjedla žiža od 90 godina i onda sam ja morao da balansiram između 17 i 90. Pa sam bio dobar i sa ovom od 17 i sa ovom od 90. Tako da sam A ja dobro znam šta sam sve morao tu da trpim. Meni je drago da je Anabela kao majka u borbi neke stvari shvatila. Presto je njoj vrlo teška borba, ali opet kažem, ako ona uspije da njena čerka Luna shvati njenu borbu za njenu... Za dobro njeno mislim da će uspjeti tu i da je to njena pobjeda. Ostalo je sve nebitno. Bitno je samo da se dijete vrati tamo gdje pripada. A ja mislim da generalno Anabela ništa nema protiv Marka i veze Lune i Marka, nego protiv dešavanja u vezi. Mislim da eto, to je neko moje mišljenje. Sigmunde Freude, hvala! Hvala, idemo reklamice. Kratko, vraćamo se. Normalno. Pazi sve, papir.